Ovo je veoma značajno uvoditi decu od malena. Da. I ovo što radi košarkaški klub Pirot je dobro. Kako je odnos dece, kakav je odjek njihov, jel vole košarku, sve sam ih pitao, svi hoće NBA? Pa naravno, njihove želje u startu su velike. Ovo, bitno je da vole da se bave sportom, da vole to je da se druže. I dobri su dečaci i stvarno volio bih da dođu još većem broju. Da, koliko imate treninga nedeljno? Kako se stalazite? Škola košarke, samo dva treninga, nedelji, subotom i nedeljom. Treniramo u Pedagoškoj akademiji i nadamo se, pošto sad renoviraju školu Sveti Sava, da kad to završi da će biti još jedan termin u toku nedelje. Da bi... Deca hoće da treniraju? Da, hoće. Dolazi? Da. Spremamo se polako i za ovaj mini basket festival koji je u Beogradu, to je tradicionalno, idemo u januaru. Po planu je 19. januara da idemo i tako. Je li ima talentovne djece? Ima. Sve ih pitam i svi hoće budu Jokić. Pa, dobro, on je trenutno naš najbolji igrač. Dobro, to je dobro samo, da imaju uzor. Samo kad bi igrao malo češke reprezentacije, ali dobro. Radite veoma značajan posao i pedagoški, i vaspitni, a i sportski. Važno je djecu od malena uvesti u sport. Tako je. Vi ste tako. Bar pedagog fizičke kulture, tako da dvostruko vam je jasno. Tako, bitno da se socijalizujemo djecu, da znaju šta je timski duh, šta je odnos prema saigračima, prema trenerima, prema treningu. I sigurno da će posle ovih treninga izaći kao bolji igrači, bolji dečaci, da ne kažem. Upravo to. Ljudi, dobro. Ljudi, da.